Ćao ljudi, evo nas ponovo. Igrat ćemo Clash Royale, samo sekundu da battle flipujem na čep ako uspemo. I ništa. Aj ne veze, imamo 3 puta. Izvinite što se ne vidi. Ne mogu da ga stavim baš da se vidi. Teže. Evo na 3, 4 sad. Ovo je 3. put i... Uspjeli smo iz 3. puta, čoveče. Yeah man. Ajde opet. Nisam ga bacio i uspio sam. Ne veze. Tako. Aj sad ćemo da krenemo da ga igramo. Aj, udalo. Ljudi, moj video ne smije da traje duže od 15 minuta zato što imam neki neki YouTube nalog koji ne odobrava da mi traju videi duže od 15 minuta. Samo, ko zna neka napiše u komentarima kako da stavim onaj moj intro Luka i Jaca. Da ga stavim, da ide. Znate, u videu da bude. Ajde, čoveče. Ajde, brate, ovaj Clash Royale kada snimam, brate, nikad ne radi brzo. Ajde, čoveče. Evo ga, konačno imamo da formiram free chest, ali nema veze zato što smo hteli malo nešto da igramo. Čekaj. Tesla, Lena nemoj. Tesla mi je levela 6. Tesla levela 6. Majte ti. Nema veze. Ajde pozivimo. Šta još imamo? Baš vam briga. Ček. Nema veze. Snima se. Ajde, pa ko se javi? I osmjero da se aktivno. Evo da 250 donacija ko lider po zasluzi, ja sam ko lider, šta je briga. 86 donacija. Nema pojma. Ajde. Čoveče. Ajde protiv Goše Fokeća da igramo. Sad ćete da vidite koja je ona arena. Mada dobar i odličan, nego je namjerno spao zbog klan česta. Iz arene 8 do glupe arene 5. Sad ćemo da stavimo ovako. Stavite ovako.
Dobro, imamo nešto rekao se ugovorena osoba. Bio skoro ovaj drugi, da se čekuje. Ne možeš. Ne. Moguće. Čovječe, kako me razbio. Bogdane, pozdrav, please. Pozdrav za Kikmira u toku i sad ću još pozdrav. Pozdrav za Esačića, pozdrav za Šljivovića, pozdrav za Mikija, pozdrav za Garce, pozdrav za Nedeljkovića, pozdrav za Menog Stila, pozdrav za Luka Ciru, pozdrav za Toko, pozdrav za Slobodanteja, pozdrav za Jetsketa, pozdrav za Saru, pozdrav za Kako baš ja, pozdrav za Shadow Hunter, pozdrav za Stefana, pozdrav za Toko 2, pozdrav za Pala Minija, pozdrav za Veljka Srba i Lidera Plana, veliki pozdrav za tebe, XX Lucky The Man XX, pozdrav za njega, ogromno pozdrav za Lazu Bananu, veliki pozdrav za Mladena, veliki pozdrav za Zansisa, veliki pozdrav za Juleta Pro, veliki pozdrav za Aleksu Pro, WTF, veliki pozdrav za Andrew King, veliki pozdrav za Čekarikija, ogroman, veliki pozdrav za Slinceta, veliki pozdrav za Lakija, veliki pozdrav za Cezarej, veliki pozdrav za Nemanja Fastera, veliki pozdrav za Srpka Vuka, veliki pozdrav za Tedija Kralja, veliki pozdrav za Mikala, veliki pozdrav za Luka Neymartike, veliki pozdrav za Juniora, veliki pozdrav za Enderboya, veliki pozdrav za Lake Fula, veliki pozdrav za Lazarufa, veliki pozdrav za Mladena, veliki pozdrav za Kingstone Srba, veliki pozdrav za Mareksa, veliki pozdrav za Joksa, veliki pozdrav za Lazara, veliki pozdrav za Veljko Full TV, ja sve ga dobro znate sa njegovog kanala Veljko Full TV, veliki pozdrav za Pavla 45, on je sigurno tako ime stavio ako ima neki youtuber u ovom klanu, pa to jest ja i Veljko Full TV. Da, kažemo pozdrav za Pavla 45, pozdrav za Gošu FK i pozdrav za Nikolu. To je to, vidite, mi smo pre nekih 5 dana otvorili klan 6. Evo sad ću da im napišem. Pozdravio sam te, Borice, Kloz, PZZ. Pozdravio sam ceo klan. Pozdravio sam ceo klan. Pa prekinut ćemo za nekih 6 minuta zbog glupog YouTube-a. Mislim glupog, odličan, ja ne veze. Da, ovo sam dobio u Magical Chestu. U Magical Chestu iz Arene 6, kada sam dobio sam Tornado i ja sam se samo molio i kupio sam bio i Epic Chest iz Arene 7 i nisam dobio ni Garce ni Dark Princa, ali molio sam se, 7500 koštalo i molio sam se da dobijem Tornado i nisam, ali zato iz Magical Chesta sam dobio. Pozdravio sam i Aleksu Profat WTF. Ajde da odigramo jedan dakle protiv Alekse, on je dobar. Klipuje kralj, zna to, sam briga, gledaj se. Aj, sad da to idem. Što te ne vidiš? Čak sam u jednom taku u tower sa princem, sa glavnim. Čovječe. Ima, nažalost, glava kamera. Ko je govno od balona? Sa
je to stao, tu sad ti malo napada drugi tamo. To je jedno čovječe. O, otiš iz meča. Predio se. A ne, zaboravio sam ono što stane. Ne bi sad moći gledati sa njima. Ja sam ovo bliku uvijek pobeđivo, znači... a ne njega, vidite, nekog druga. Zbunio se. Jednog drugog lika pokazat ću vam, kog sam pobeđivo svaki put. Znači, kada sam se borio protiv njega sam ga pobeđivao. Samo da ga nađem. Da li je to... I ja nam izgubio od njega, zaboravio sam. To je on. Da, to je Mihajlo. Ne veze. Ajde sada, ja za 4 minuta prekidam. Ne veze, ajde sad ću da prekidam samo nešto. Jesam... Ameksa. Alo, tu. Nije tu, ne veze. Izvinite što nije baš kratko trajne veze. I vidimo se u sljedećem klipu. Do tada,